šta reći, postoje jedna nevjerovatna utakmica u kojoj Srbija bila mnogo bolja, stvarala šanse i na kraju se vraća kući samo sa bodom. Pa, teško je bilo šta reći posle ovakve utakmice i kad ne uzmete tri boda koja ste realno svojom igrom zaslužili, ali opet šta je tu je, ovo ništa ne menja, mi sve jedno moramo da pobedimo svoju utakmicu do kraja ako hoćemo da se plasiramo na svjetsko prvenstvo, tako da to je to, idemo dalje, sad se vraćamo u klubove da odradimo tamo sa klubovima i za mjesec dana se vraćamo nazad, tako da to je to, cilj ostaje isti, sve ostaje isto i imamo sad malu pauzu pa ćemo se okupiti ponovo u oktobru. Neverovatna situacija iz koje smo primili gol. Pa jeste, da, šta reći, nisam skoro video, tako da, ali dešava se, svakakve stvari se dešavaju u fudbalu, tako da, šta je tu, mi moramo da nastavimo dalje, da zaboravimo brzo ovu utakmicu kao što smo zaboravili ove prethodne i da nastavimo dalje, to je to. Ambijent čudesan, jer ti su navijali za svoje kao da su u prvoj grupi, a ne dole na dnu. Pa ja volim to iskreno, zato što oni vole fudbal, žele da navijaju, iako realno sad imaju samo dva boda i iako su im teške šanse za plasman dalje, oni dalje veruju da mogu i idu dalje, tako da ja to pozdravljam, to mi je totalno okej. To je takav mentalitet i to je to.